i merhaba i akşam hayrola. Da započnemo sa hajrom u ovom akşamu. Akşam hajrola, treba govoriti saba hajrola kad zajtra ustanite. Selam nazovite i kažete saba hajrola. To je nekad se govorilo, jel? I dobro je bilo da sabah bude sa hajrom, da započnemo sa hajrom i sa akşam da završimo sa hajrom. I kad ti neko nekada dođe u kuću pa treba nešto, ovaj domaćin kaže hajrola, govori šta trebaš. A šta znači hajrola? Da bude Allah, da da hajr u tome što ćeš pitat. Ili para tražiti zamijel kazati svoj problem. To je ono hajrola. To je ono hajrli ti bilo nesretno. Urudnik se biće sretno. A hajr, da bude hajr u svakom pogledu dobro. To je, zato treba tražiti hajr u svemu. I kad se ženiš, ne dobru ženu, nego hajrli ženu treba tražiti. Džaba ti dobra žena ako nije hajrli. Košta će te života. Pa evo da bude s hajrom u našoj večerašnji družini, ovdje u ovoj prelijepoj Ensar džamiji. Nakon zahvala Allahu Dželešanu u ovom uvodu, da se zahvalim svom kolegi, mlađem kolegi, Hafizu i doktoru Mevludu Efendiji Dizareviću. Meni je zadovoljstvo da ja pričam pored doktora, iako on mlađi. Nema veze ko je mlađi, ko veće znanje ima. Treba poštovati. Nije po godinama, nego po znanju. Ako je Usame ibn Zejd bio vojskovođa od 18 godina nekim velikanama poput Hazreti Omera, Halid ibn Velida. Ali kad bi Gamer rekao, on je vojskovođa, da ga slušate. Nije važno koliko imaš godina, već važno koliko si učen, pametan, koliko si dosledan tome. Pa nas je Allah počastio ovo kako je Hafiz Efendija Mevludin govorio u uvodu. Ja se sjećam, kad sam 86. završio Hifz, ja sam bio samo ovdje Hafiz. Iz Makedonije sam sa dvojicom učio kabelu prije 31 godinu. Ti, vi koji ste moji doba, sjećate se te mukabele. I u onom vaktu zbira bilo je fora biti Hafiz. Pa sam ja tako Allah mi počastio. Ali hoću reći onda, 84. kad sam se ja zaposlio, 84. Ja ne znam da jedan hođa imao fakultet. Bilo je dosta imama koji su imali imamski ispit. Nisu imali ni medresi, ali su radili. Pa evo sad da se Allah počastio da imamo doktore i hafize i hođe. Evo ovdje Zenci dvojica doktora hafiza imamo. Mi nismo svjesni s čime nas Allah počastio. Pa eto ja sam došao ovdje da pričam pored doktora islamskih znanosti i plus hafiz. Ja još jednog znam kao hođu doktora hafiza u Šerenoj džamiji. Ja ne znam imam četvrti hođa da je hođa i doktor. Ako vi znate, eto, recite mi poslije. Ovo je, ali da samo kažem ovo. Ono vrijeme kad sam ja bio hođa i vi, mnogi koji ste u moje dobi, ne treba kad idemo naprijed u ovom modernizmu ići sam ovako naprijed da ništa nazad ne gledat. Treba se nekad malo okrenuti, vidjeti šta se ostavi za sebe. Nemoj da gazimo ono što je prije bilo i da kažemo samo ovo, pogledaj ono za sebe. To se zove svestrani ljudi, kad ide, gleda i naprijed, pa malo i desno i lijevo, pa se okreni i nazad. Pa da ne kaže baš šta oni hođe, šta su oni znali, šta su oni, nisu oni ništa znali. Jesu, kad je bilo najteže, čuvali su vjeru i prenijeli je. Nas su odgojili. I te mutevelije, i po zapadu, u dijaspori i ovdje, koji su bili polupismeni, ali tada nije niko tio biti mutevelija. I kad se bira džematski odbor, hajde koga ćemo za muteveliju? De, kaže ovoga, nemoj mene bogati, nemoj mene. I onda rekao, de, hajde ti, pa hajde, kaže, hajde njega izaberte. I onda kaže, šta je ovo? Pa neće niko. I kaže, šta su to oni znali? Pa znali su koliko su znali. I držali su to što su držali. Kad nije u mladini nikako bilo u džami. Ja kad sam se zaposlio, ni jedne djevojke, samo jedan stariji momak je bio. Znači, nije bilo u mladini nikako u džami. Ali su bili tada džemalski odbori ti, treba i cijeniti, kakvi su, takvi su. Jer nije bilo bolji, kad je sad smo mi pismeni u džemalskom odboru. Pa sad je Allah dao, vidite, sad imamo doktore hođe. A onda oni su bili sa imamskim ispitom, ali su, evo, kod jednog hođe da ga ne imenim, koji je imao imamski ispit. Ja tada bi bio hafiz, pa bio fora, pa svim nekim komisijama bio. Sad sam se vada isturo, izavo, pa nisam, ovako, kad me diko zovne, alhamdulillah. I dođe smo mi njemu na hatme u jednom džematu. I on kao takav stari, starinski hođa, zakrenu se prema jednoj grupi djece. Evo kaže ovo ovdje, bilo je možda 12-15 djece. Kaže, svi znaju Jasin na pamet. Ja sam onda nešto upitao, kakav sam ja, moderan hođa ili hafiz, on klasični imamski ispit ima, a ima čitavu grupu, svemu djeca Jasin znaju. Rekao, kojom je on metodom radio pa naučio da mu djeca znaju Jasin na pamet. U onom vaktu. Tako da ne podcjenjujemo i to vrijeme i
gledamo, to se zovu svestrene ličnosti koji gledaju i naprijed i nazad, i desno i lijevo. I tako bi trebali uvijek obazirati se. Isto kad neko da ideš pa ti nije baš sigurno, pa malo, što bi rekli, zvirljaš. E pa je tako, zvirljaj. Nemoj sam reći, evo ovo je ovo, ovo treba, ne mere drugo. Ja gledam jednog koji nije musliman, gledam ga na YouTube-u, da mu ne spominjem ime, postao je popularan, cool je postao, koji želi da se narod vrati tradiciji. Priča o nama muslimanima bolje nego mnogi muslimani, o našim ženama pokrivenim i o našoj tradiciji i o njihovoj tradiciji. Nemoj da sad zaboravimo ono što smo do jučer bili. Moramo gledati tradiciju i uklapa se ova nova vremena, jeste me razumili? Evo ovako, ja da ne bi duljio, ja na jednom mjestu 45 minuta pričao, bilo mi krivo, jer sam oduljio. Pola sata je dovoljno. Ja večeras ne znam šta ću pričat. Ovo je bilo samo uvod. Znate šta ću pričat? Evo ovako, sad ću vidjeti, ovo je najnovija metoda. Ovo je moja nova, ne mogu reći najnovija, nego nova knjiga, ne postoji najnovija. Isto kad bi rekao najprvi ili najzadnji, moraš biti prvi ili zadnji. Ali ima u nas kad ja sam bio najzadnji. Ili najnovije nešto, nova knjiga na izvoru spoznaje. 140 dragulja za Allahove bašte. Ona je u malo prodaji 20, ovako je 10. Pa uduplo je cijeni, ovako iz moje ruke. Znate šta ću pričati večeras? Ovdje je 140 ajeta obrađeno na jedan tradicionalni način, a i u pogledu mog razumijevanja ajeta, posebno na kraju, šta Allah kaže na kraju ajeta. Evo primjer, sad kad bi ja vama rekao, nećemo to sigurno otvoriti. Evo, Hafić će uzeti, šta nam se otvori? Ja ću pričat, a ne znam šta ću pričat. Šta se otvori? Šta će nam Bog, Allah, poslat da vidimo večeras koje je šaretno, što baš taj ajet da se otvori? Onako, u nasumici. Evo primjer šta sam radio. Evo primjer kad bi, na kraju sam završio sa izađa. Nes izađa, nasrullah. Kaže, kad dođe Allahova pomoć i velfat i pobjeda. Šta Allah kaže? Verejte nasa jedu hluna fidin illa efovađa. I vidiš kako ljudi masovno ulaze u vjeru. To je bilo kad je bilo feto tvoje svinje meki. Šta na kraju Allah kaže? Fesadbe bi hamdi rabike vestakfir. Veličaj Allaha i traži oprosta. Što tražite oprosta, a došla pobjeda? Došla pomoć Allaha. A vidiš Allah traži oprosta. I onda ja kontam i što od drugih pročitam, što ćemo tražiti oprosta? Šta bi sad vi rekli na kraju kad bi ja vas pitao? Što posle pobjede i došlo, treba vikati, alhamdulillah, Allah kaže traži oprosta. Što? Ja onda to sam objasnio. Što? Zato što kad mi nešto izvojevujemo i kad dođe nešto, pobjeda, vidimo promjenu, kaže, vidiš ti, šta da nije bilo SDA, da nije bilo ovoga, da nije bilo mene, pa dao bi Allah drugog da nije bilo tebe, nego vidit će, hvala ti, Arabi, i traži oprosta ako ti sebe staviš, jer ovdje nije rečeno kad vi pobjedite, kad vi donesete pobjedu, nego kad Allahova pobjeda dođe i pomoć. Onda je veličaj Allah i traži oprosta. Jer Allah je dao pobjedu. Pa i 90. je došla SDA. To je Bog tio tako. A ne što si ti bio, kaže šta da nije mene, pa bio bi neko vam drugi. Ti misliš da bez tebe se ne mogla živiti. Jer se me razumeli, kad znaš, kad otac kaže djeci, šta bi vi djeco da nije mene? Pa neka djeca bolje živi kad im otac umri. Ja sam čuo jednu kada sam tek proživio kad mi otac umru. A jedna opet žena kada je kada čovjek umru tek proživila. To bez toga govorim šta su žene rekle. Ali ti misliš šta bi bilo bez tebe. Koji s tobom? Jeste sad razumeli čemu knjiga govori? Oni koji moraju malo, malo više da razmišljaju, ova bila knjiga za njih. Nije važno koliko imaju škole. Nego da vidim što sam to ja tako razmišljao kad recimo nešto Allah govori pa na kraju kaže to. Allah je milostiv, a ne kaže da kažnjava. Pa de Hafize, nakon šta se otvori, pročita ajet, ja ću pokušati onda što Allah dajem da o tome pričamo. Šta će nam Allah dati? Evo. Kulla jeste ule habithu, no tajibu veleu ađebe kvi kasetu ule habith, svete kulla ja ulil elbabi, leallekum tuflihum. Evo, ja ću pokušati, mislim da znam prijevod. Evo, zanimljivo šta nam Allah šalje, evo, da pričamo o tome. Ne mora znači da će ja išta puno kada šta piše u knjizi. Ovdje je poenta ovako, kaže Allah Đelešanu, kula jeste vla habith wa tajib. Reci, nije isto ono što je loše, što je ružno i što je ugodno, što je lijepo. Allah nam kaže da ima mnogo lijepi tajib. Tajib, znate šta je tajib? Ime tajib, nešto što je ugodno, fino, kare kulu mine tajibat. Jedite od ugodni i tako lijepi stvari što je Allah dao toliko voća i povrća. Pa nije isto habis, znate šta je habis? Kad ulaziš u zahod, tražiš pomoć od Allaha da Allah mine audu bike minel hubs vel habas, jel ovako? Da te za te nečistoći. Habs ili habis je ta nečistoća. Pa nije isto to što je nečisto i to što je lijepo.
Allah kaže nije isto. A šta, kako završava ajet? Fattakullaha ja ulil albab, la'allakum tuflihun. Šta bi vi sad rekli, to sam ja sad objašnjavao. Meni je bitan kraj ajeta i kraj života je bitan, kako ćeš otići s ovog svijeta. Kaže, ne gledaj kako je počeo, nego kako je, šta, završio. E, gledaj šta Allah na kraju ajeta kaže. Bojte se Allaha vi pametni, da biste se spasili. Što ovdje Allah kaže vi pametni, neko ovi muslimani, ovi vjernici, nego vi što imate pamet, bojte se, ali što? Znate li što? Evo ovaj kršćanin što govori na YouTube-u, on ima pamet. On ne pije, ne puši, ne ide u zinalku. Za njega je zinal kao kršćanina, koji je doktor, ne znam čega, geolog, šta je sve. On kaže, vam bračna zajednica, ili zinaluk je satanistički obred. Znate šta je satanistički obred? Šejtanski obred. On to govori. Kao kršćanin, to da je rekao musliman, rekao bi ljudi fundamentalisti. Satanistički, jer to nije normalno. Iako se nama čini da je zinaluk ljepši. Ili dok se ovi drogiraju, opijaju i ti misliš da on čini nešto dobro, jer kaže, joj, jes njemu fino što uživa. I sad ja sebe pitam, po ovom ajetu, jesam li ja pametan ako pušim? Izgleda da nisam. Jer ovdje Allah poziva pametni, zato što će pametni shvatiti da ono što je zlo i što smrdi, da to ne valja. Valja sad doći na taj stepen, pa da razumiješ ajet, da ono što je prljavo nije dobro. Pored tolikih lijepih stvari, ti trošiš alkohol. Pored toliko finih sokova, pored svoje halal žene gdje imaš sevap sa njom kad se zadovoljavaš, ideš u haram. I to ti sada šetan uljepšava. E onaj koji ima pamet, on će skontat da ono što ne valja, da stvarno ne valja. On će vidjeti, pa će mu taj grijeh biti ogavan. Jer evo recimo kad govori Allah o vinu i kocki, i šta govori da je amelu šeitan. Znate što je šeitanski posao? Min ameli šeitan, ovako kaže. Innamel hamr, val mejsir, val ansab, val ezlam. Kaže vino, pogledaj kako Allah poredu. Kocka, ansab, kipovi, jel, idoli, ono, da obožavam. I gatanje, ogledanje. E, bujrum, reisul, e ime. Kaže, to je rič, i ovdje upotrebeno, hapsi, samo ovdje rič, je ogavno i amelu šeitan, šeitanski posao. Što se ljudi ne mogu lako alkohola proći, kocke, i ovo da obožava nešto mimo Allaha. Ljudi vjeruju nekakve, nešto hoće ovako, evo, nešto na čiriba, čiribu. Nemaju dovoljno snage da vjeruju da je Allah moćan, pa svega se boje. I što vjeruju u ogledanje, kad meni mnogi sad zovu, der mi kare pogleda, šta ću reko pogledat? Misli da ja ogledam. A oni misli, ako mu ogledaš, da ćeš mu promijeniti sudbinu. Ali Allah kare, to je rič, nije rekao da je haram, nego da je šetanski posao. I ko uđe u ovo, u ogledanje, u opijanje, u ovo obožavanje mimo Allaha dželešanu, i u kocku, teško se mora vratiti. Jer Allah je kao, fećteni bu, klonite se toga, ne idi tamo. Ako odeš u to, oko ti šeitanluka, ko zna, hoće se moći više vratiti. Pa i ovdje Allah poziva, o vi koji ste pametni. E sad valja doći na taj stepen da njemu, ovome, kršćanu kažu, kako ćeš ti da ne gledaš tuđu ženu, koja je, recimo, zgodna je to, ona kaže, ona što je se razgoličila, kaže, moja žena se meni rasprima, ona je za mene princeza, a ta koja se razgoličila da je drugi gledaju buzdovani, ovako je nazvu, buzdovanom im je nazvu, od tih kojima se ona, kaže, nemoj ti mene, kaže, vređat, kaže mu jedna, kaže, mene gledaju fini ljudi. Ona misli da je njoj, ko zna šta ona želi i tako, ali nije mi to. Ovo ovdje kad Allah govori ulul elbab, na još nekoliko mjesta se spominju oni koji imaju pamet. Ja ne znam da li sam tu, jer nema mnogo takvih ljudi koji koriste razum, koji razumski žive. To su i one svekrve i oni ljudi kad sad jedna svekrva i punica je istovremeno. Ona koristi razum pa realno gleda na život. Obično ne valja nevista, a zet valja. Zato što je zet papučar, sluša čerku, kada ja mi finog zeta. Pa reci da ti je fin i sin jer sluša nevistu. Jeste razumili? Nema bav, nema ulole bav. Ne, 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 ne radi ovaj mozak kad je tada.
Reci ja onog mog djeta što fino ženu sluša. Koji zet što sluša. E tu nam treba pamet, pa da ja bar kažem, nek pušim, da kažem da je dim. Što ljudi vole pušiti? Šta bi misliš, ko je naučio ljude da puši? No šetan je naučio. Jer on je od vatre, on je od dima. Kako je skonto, što nije žvako, kad jedno vrijeme su žvakali duhan, pa su kasnije počeli da puši. Da je to dobro, ne bi to toliko naroda na... Uzimo koliko jesi, jer narod baš hoće, kažu u jednoj predaji, da je devino džubre haram. Ljudi bi to probavali. Rekli bi, ima tu nešto, da mi to kaže probavamo. Ljudi hoće haram zato što im šetan, zato rečeno da su šetanski poslovi. I onda je sad, ko dođe na taj nivo, da mu postane odvratna taj hubs ili taj, kako se ovdje, habis, svejedno, ili ričs, onda on neće lako ni ući u taj grijeh. Što ćeš ti, recimo, kockati? Što si to, uopšte, dolaziš tamo da, eto, da počinješ kockati? Što počinješ pušiti? Što ti to treba ikako da pušiš? Što moraš ikako probavati, recimo, da bi se ti navikao pušiti? Treba ti se prvo da ne svijesti, pa ti sve tijelo utrne i ti opet hoćeš u to zlo. Da je to dobro, ne bi toliko išao. Ali ovdje je problem koliko na naše etna djela, ali za oni koji su pametni, oni znaju u što ulažu. Gledaj, recimo, sad. Ovi tamo što radi šejtanluke. To rade na šejtanskom putu. I na kafaru yunfikun amwalahum yasuddu an sabilillah. Kaže, oni troše svoje imetke da odvrate do Allahovog puta. A što tebi je žao dati za Allahov put? Kad trebaš 10 maraka, 20 maraka dati, jel da je teško? A vam za cigare, za alkohol, za tuđe žene, jel da niko se ne jeda? Jeste čuli da se ljudi jadaju? Zašto? Zato što nemaju pameti. I onda mu šetan uveliča 10 maraka kad na hajt treba potrošiti. A kad je za zlo, ne želi. Još na cigari piše, cigara ubija, piše. I opet ljudi puši. Tu staje mozak, zato je rečeno, o, vi pametni, bojte se Allaha. I ko dođe na taj stepin, neće onda zamišljat da mu je tuđi žena da ako biva uživa. Ko što ovi uživaju. I zato oni mogu trošiti, milijarde troše da odvrati, a tebi žao članarinu plati da budeš u sistemu. E to je to što ima u nama sad toga. I mi smo pametni. Trebamo se upitati da li smo ovo pametni. Isto kad Allah govori da stvaranje nebesa i zemlje ima poruke za pametni. I onda Allah objašnjava, znate ko su pametni? Ko su ulel bab? Evo ko su. Alladine jedu koruna la kijaman vakuudan vala džunubim. Pametni su oni koji Allaha spominju i stojeći, i sjedeći, i ležeći. I razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. I šta kažu pametni? Rabbena ma halakta hadha batila. Ja, Rabi, ti nisi ništa uzalu stvorio. Eto, tako da, ko je pametan? On u ovom svijetu, sad kad gledate dnevnik, politiku, globalnu situaciju, ovo je sad globalizam, vidjet ćeš samo kako Bog, Allah Đelešanu, djeluje. Jer nije nikad ništa uzeli. I onaj slijepac, i ona budala, i muha, i slon, i mrav, sve je Allah stvorio sa svrhom. Nije uzalud. A to što tebi ne ide u glavu, šta je ovo, što se ovo sve dešava, ima sve svoje zašto. Ali ti spominje Allaha i razmišlja o tome kako Allah djeluje. Mogu je Allah učiniti sve da bude jednako. Ali ne bi to bilo to. To ne bi bio dunjalk da bude sve. Jer insan je, da privodim kraju, najčudnije stvorenje. Meleki imaju razum, a nemaju strasti. Melek ne mere pogrešiti. Životinje imaju strasti, a nemaju razuma. A insan ima i razum i strasti. I njemu se valja boriti. I valja sad biti pametan, pa se sa tim boriti. Mi, insani, nismo šejtani, a moramo protjerati šejtana. Se razumili? Jedan je pred džamijom stajao, držao neke uzde. Šetan u ljudskom liku. I ova izlazi džamije, ne, baraba jedan prolazi i vidi ga. Kaže, šta će ti to? Kaže, ovi sad što su klanjali u džamiji, da im malo kaže zauzdam. Jer oni su već nešto zaradili, treba ih sad malo opet na stranu otirati, da pogriješi. A ovaj baraba što ne klanja, kaže, ima li za mene tu uzde? Kaže, tebi ne treba, ti si naš bez uzde. On je njihov pomagač. E to što sam htio da kažem, znači, ko koristi razum, mi insani, još to da završim, nismo meleki. Evo, ovo je primjer, da moraš biti ko šeitan, a nisi šeitan. Moraš biti ko melek i bolje od meleka, a nisi melek. Ili ko hajvan,
i da protiraš hajvana, ali nisi hajvan. Insan je sinteza svega. I zato je on najsavršenije Allahovo stvorenje. Radi nas je Allah sve ovo stvorio. I onda dao nam razum pa da koristiš razum. E dinul akl, kaže, vjera je razum. Kad su za jednog rekli da je dobro pobožan, pita poslanik, da vidite kakav mu je razum. Kaže, što? Pa da vidiš kako razmišlja. Jer mnogi su opasni pobožnjaci koji ne koriste razum. Zavedeni. I zavede čak drugi. E to je ovo meni drago što je Hafiz Nurdin rekao da se ja tako koristim. Mene nije strah biti među svim opcijama sad u Bosni. Ja imam rezon. Hoću da imam neki rezon kako da idem putem. Hoću da gledam i naprijed, i desno, i lijevo, i nazad. Jeste sad razumili? Neću potpati pod uticaj. Ovdje Turci kad su došli u Bosnu, nisu se bojali da će potpati pod uticaj kršćana. Zašto? Jer došli su sa znanjem i sa tehnikom. Mi smo sada u odnosu na druge, sa kompleksom niže vrijednosti jer ne znamo. Pa nas more zavest svak. Zato što smo nepismeni, neuki. I to je problem. Zato ne trebaš se bojati da će ti neko drugi naškoditi ako si imun. Ako imaš jak imunitet. Ali ako si ovako lohatan ko ja, onda malo promaha je gotovo. Jeste razumili nas? Znači mala promaha dofati, kaže šta je ovo? Pa de razmišljaj. De razmišljaj, vidi ba kud ideš. A zato imamo Sune Pengamberov, ali evo ja sam u knjigu napisao 104 stajeta povede, evo ovako ovdje baš, isto kad hađ Allah spominje, kaže, bojite se vi pametni, reko, što ko hađa Allah spominje pametni? Zato što ko nije pametan i ode na hađ, on ništa nije razumio, on ne zna što je hodao oko Kjabe, on ne zna šta je Safa i Merva, on sam nako hodao tam vam, on je brojao stubove i ne krugove. I ko zna šta je priču? Jedan kaže, joj, ne mere se više ovo, šta je ovo? Rekao, nije te Ferić, ovo je sve to hodanje, ovdje je Hadžera letala, trčala. Pa da malo skontaješ kako je se ona borila. Što ćeš na Arefatu? Što ćeš gađati kamenjem šeitana na mini? Znači, onaj koji ima razum, razumit će hađ, pa će shvatiti šta je život. E, to Allah pozva da razmišljamo, da koristimo razum. I kad je protiv tebe reci, jes, protiv mene je. Evo, ja protiv sebe pričam kao pušač. Nisam još dovoljno jak da sebi kažem svojim strasima, znači slab mi je razum, da reklim nećeš pušiti. Ali eto, jedan me je dobro naučio, sam ja sam njemu našao drugu caku, jedan moj. Rekao, kako se ti prošao cigara? Slušaj kako čovjek razmišlja. Kaže, jednostavno, kako? Kaže, ja sam, dok sam radio, dok nisam došao u penziju, svakom nešto narađivo. Kaže, ja njemu, kaže, možda sam i griješio kad bi kome šta zapovedio. Pa da kaže, da vidim, mogu li sad sebi nešto zapovediti? O, rekao, što dobro radiš. I šta? Rekao sam sebi, nećeš pušiti. I probao 3 dana, vidio da mogu i nastavio, evo 5 godina ne puši. Kaže, ja sebi kad nešto naredim, hoću da vidim, e, to je ono, lako je zapovida drugom. Da sebi zapovedi. I ja onda, znaš, našao sam u caku, da rekao, ja sam slab na cigarama. Kaže, ja mogu, ja mu kažem, hajde, kad tako sebi moraš zapovidati. Hajde sebi naredi 4 sabaha da odeš, ali sve jedan za drugim. Jer ko 4 sabaha klanja u džematu, kaže, neće biti munafik i zabranjeno mu je vatra. Ima garanciju za dženet. 4 sabaha, sve jedan za drugim. Deko sebi naredi, ma ja kada mogu nahać pješe ako treba. E, u kud on skreće temu? On hoće nahać pješe, neće do džamije na sabah. Jeste razumili? On pravi okuke. Ja njemu kada, pa kada si toliko jak, da je nešto i drugo, nemoj. Evo, ja sam slab na ovom, da ti to sebi naredi. I tako smo, ja vidim, ja neće ono kod toga, jer slabo on samo na džumu ovako.